Posle dugo vremena, Impe i ja startujemo trku na motorima i to na aerodromu, Roki, razumiješ? Znači, ja stvarno ne znam šta je ovo, Impe, ba što si ti stao? Ajde, čekam te da ne bude, razumiješ, pobjedio si. Mislio smo udar. Eto sad. Pa nisam te mislio udarit, nek sam te udario. Pa dobro, ja, ali mislio sam je oborto ovamo, razumiješ, sa ovi platformi. Uglavnom, ljudi, dobrodošli svi u novi video i nastavite niz komentara, dole u komentar. Pa Impe, ovo što pomažu me jedan drugom, jel? Pa ja, majmo ne. Pa govedo, jedno, nemoj zezat. Pogreć, lijevo, desno, a? Joj, odo ja desno. Aj, pogriješio si. Jel de? Vidim. Šta sam dobio? Ja sam još više, gledaj ovu. Smarta dobio, Impe. A više sam ja. Jeeeo. Ljudi, nastavite niz komentara dole u komentarima. Kako, Impe, ajde rec ljudima. Ajde. Ja, napišite prvi, pa onda drugi napiše drugi, pa treći napiše treći. Ajde, vamo, ispred. I onaj koji bude 555 i pobjeđe. Može, može, eto, skontali ste i lajkujte video, znači nemojte nas zezat da video ne lajkujete. Aj. I pogledajte prijehodne vide. Aj. I tako dalje i tako žnije, pa majmo ne, pa ti misliš ja budala, jel? Pa mislim, jesam ja ispao budala, ali znao sam da ću past. Razumiješ? Ne veze, i onako ovaj smart spor ko provolim, još i ti tu, razumiješ? Dobro je, kretinu, ej! Ajde. Wow! Dobar, uj, ali ide smart, smart je ko ne vrime. Mogu bi, upade ja. Ne, ja sam kriv, ja sam Roki kriv, vraćaj se na zabola. Pa će žuriš, majmune, jedan. Prosti, izbrši na rikverce, negdje na napri. Ti komarac neki mi došao na mikrofon. Ne, udari ga, pozdravi ga. Neću. Ajde vam, nemoj da se izmaku, dođi vam. Evo. Priđi još. Dosta je ga. Ajde gas. Dobro je, proleću, kretir. Dobar, ajde vam, čekam te, trebaš pomoć ovdje. Idem, nosi kret, vidi opet kad ne pade čovjek. Šuti, ja sam pomoćen na momena. Idemo ljudi, pun gas, sadi das. Pa mojmo, mogao sam vozit normalno, nisam morao da to ostavim tu. Pa, što nismo morao, kako, pa lakše vrat, popadal. Nemoj da se izmak, nemoj Impe. Vidim ja tebi, ti već držiš prst na slovo. Čekaj. Pa jesi jer... Jao, bura, šta me čeka ovdje? Tu ćeš? Ostan tu, sad ću ja! Aj, moram da te čekam, moram ja gore. A i ti gore, pa kako ću ti gore? Pa kad uzmeš ti auto. Misliš? Evo uzeo. Ma ja vratiš se. Mislim, evo sad ću. Aj. Eto me. Rampa, Roki, ja rampa. Aj, rampetino. Eto me, rampetino. Joj, ne znam, ja moću ući. Moraš. Pa gdje sam ti ostavio? Tu! Ja. Burac, prdaš se ti. A evo vidiš ovdje ovo nacrtano, čovječe. Nije nacrtano, nego je pokazano, aj. Aj, bješ nas. Hvataj zalet. Dosta, ba ne praviš. Polako ninjitsu. Evo ninjitsu. Bog te ne ubio, ovo je bi pretješ. Šta bi? Dobre, restartuj. Neću restartovat, bolan, ovdje evo ovdje. Ajde, polako. Braćo, kogod je došao do ovog dijela videa, a znam da vas ima malo, mislim puno, napišite dole u komentarima hashtag točak, a vidjet ćemo za kasnije još nekih kodova koji će biti. Yes. I kod svakih kodove, znači napiše svaka mu čast. Ajde, zaleca fino. Biće kodova koliko hoćeš. Evo, ja sam buran, mislim da sam se dobro pozicionirao, iskreno. Malo naprijed. Ma druže. Čekaj! Ne možete Bog pomoć tu. Ma nema, restartuj. Nema veze, neka. Ej, možda ovako da ostanem, brate, iskreno. Znam, kao točkovi pa... Ne može, moraš malo ovamo da dođiš. Gdje, naprijed još, a? Ma još malo naprijed, ja. Ček da se, evo ovako, a? Bravo. Eto me. Ne još ti, brate. Aaaa, vidimo... Ajde, restartuj, f. Ajde. F. F. Dobro, evo, f. Pa nisi morao, budala jedna. Morao sam. Pa što? Nisam mogao paziti. Pa mogao si, ba, sam se trgao klackat. Nisam. Ništa, sad malo prije si bio najbliži kad sam ovdje ovako stao od prilike i onda ja krenuo ka tebi. Ti moraš baš prati i tam do kraja platforme upad zaleta, bez zazaj. Evo, ode. I ništa se ne skjera, Impe, mene broj B piše na čitavom ekranu. Znam, i meni piše. Pa baš ću, znam da ćeš pas, pa još da ćeš nekako pas. Ajde, gore se popet s ovim. Ma debolan, ajde polako. Ajde, vidimo. Ajde sad, ništa se ne skiraj, tu sam.
A, Bruras, pa gdje ćeš, nemoj voziti! Pa mislio sam malo, rekao da hrine, bit ćeš bolje. Ma džaba malo, druže, samo si me zezno, vidio. Ne, vezni, skraj, sve u redu, tu sam ja. A, ljudi, ljudski, ništa, ništa, nemoj, a nemoj si, eto, sad ja kriv, ev, nije se pomjera, malo prije ste rekao. Pa ja, nismo se tako dogovorili. Dobro, ne problema. Jesmo se dogovorili? Nismo. Nismo, pa ja, ali razumiješ. Ajde, ba, požuri, bajmene. Evo, ne mogu brže, zvučnici mi smetaju. I, Olimpe. Gdje mi objaš to ovdje i ovaj autobus ovako ka naprijed, okrenut, mislim, ka rikvercu je okrenut, kao u rikverce yes. Nešto penje. Evo vidiš. E, to ti govorim, ajde sad tu polako. Joj, mislim da ti tu neš moći. Hljeba. Pataj zalet. Nemoj da spa udar. Ajde ti sad skoč da me guraš. Pjesmicu. Kako ću skočit? Stan, ne. Pa fino zalet. Čuj, ne, neko da mogu dolet do tamo. Može! Pa može, još... Jo, retard. Vidio sam ti šta si radio, a restartovu se. Ja ne mogu da vjerujem. Ne mogu da vjerujem. Avionu slomiški krila. Ko da nikad živa bila nije. Pa mi nisu za ovo, majmuna. Šta ja pričam, Bože ti pomoći. Ajde sad. Ajde, evo čekaj. Evo! Nisam snimalo prije pomjeru, ajde. Tu. Pa dobro je Rocky, bolam, pa nisi ti šumahe. Vidio ovu kad ne restartova opet. Bura, a što letiš? Pa uspari me. Ne mogu sporije, brate, neće da se popni. Kako, a malo prije si uspio pa se prevahnu na lijevu stranu, sad se učinu na desnu. Pataj zalet bolje. Moraš biti tačno na sredini, ravno idi. Znam, znam. Hajde molim te, kud ja ne odabra ovu? 6 minuta. 6 minuta, koji je? A, u četvrti, čekaj, dobrodošli specijal. Treći je kod mene. Ko tebe treći, jao. Ma ja nema, to je malerski checkpoint. Opet su foflu. Pa vidio sam kako... Promašio. Ja promašio. Ja stojim ovdje kako se popeo i malo prije. Gde se ispravim? Što da se ispravim, ovako se popeo i malo prije? Kriv si, kriv si. Ma ti iz kriv, majmune. Malo svoje desno, hajde. E, tako. Ne budeš te uspio sad. Ne smiješ se, neozbiljan si, brat. Polako. Si polako upad zalet. Hoću. Eto mene, ja restartujem, idem tamo da ti pomognim sad. Nemoj. Moram ti. Nemoj, molim. A moram ti vam pomoć. Ajde, Impe. Dobar. Ajde vam. Kao si, nemoj mi, pak se. Evo, vidi ovu, ja na rikvert uspijem, ajde. Ajde, stvarno sam na rikvert uspijem. Vidio ovo, ne može onako, aaa. Kako ne može, može, boli, fino, tu malo skrati, fino. Ništa, ne vidim. Šta ne vidiš, bajim? Veliko ovo, ne znam, ne mogu, ne vidim gdje ide. Pa ne ideš u real life-u, imaš treće lice. Eto ti. Dobro je, konačno. Oj, ovako. Fataj zalet, fino, tu. Šut, nemoj sada padem. Ufat zalet još, od Ivici, imaš ovu veliku platformu. Evo, Ivico. Dobro! Uj. Jure, ko pad. Idemo, 3-4 sat, joj sad, samo propast ovdje izbog. Pas! Dobar. Šta će, ajmo dalje, šta je ovo nešto trao krijen? A, to ti se morao krenut. Ne, ba, gore, pa ja. Ne, ti se morao krenut, malo krenut. Pazim, pe. Pazim. Ja, ovdje opet desno. Opet desno, aj. Ti ide lijevo, ma to, bože. Joj, ne stižete u stan. Yes. Hoće. Yes, off-screws. Joj, sad... Ajde tam, sad ću ti ja pomoć, sad ću ti ja pokazat pravac. Aj. O, majmune, jedan, pa šta si tu uradio? Pa tu je trebalo, tako je trebalo, trebalo naprijed, majmune. A jes ti čovjek, pa gdje je checkpoint? Nema ga. Pa naprijed. Traš ovdje gunt, moram lijevo šone, lijevo. Če lijevo, brat? E, sad, sačkaj sad, stani. Jesto ti oču, baš ima i tu nešto. A kugla vidi ima, gdje makni jednu kuglu tamo. Idi makni kuglu lijevu. E, tako. Hajde sad ovamo da mi pomoći. Čekaj, eto me. Sad zaletim ti i me udariš u zraku. Ajde. Nemoj ranije. Neću ranije, vidi. Pa, Jesse! Uj, buras, prebrci. Prebrci, moramo ići u zajedno. Aj. Moram te malo prije udar. Ajde sad udar. Ma tu. Ne. Trebaš bukvalno da me guraš u zraku. Ja, znam. Aj maš! Odabij, voz. Biće zanimljivo. Biće zanimljivo. Aj sad.
Ne znaš pomagat. Pa ode ti dole, ja dole, gore. Al ti nemoj boost ranije, brate, kad skočimo, imat ćeš vremena za boost, razumiješ? Mhm. Gdje ćeš? Ajde, bolan, idi ispred. Znači, prvo skoči sa mnom, pa onda boost. Al, vidi udar, ja. Ne, udar. Udar je, ja. Ne, aj, lako, budi, za baj, sve, budi za mene sve vrijeme i kad skočimo, onda boost. Aj. Znači, sve vrijeme iza mene, aj. Vidiš, ode ti, brate, se prilijepiti uz mene. Pa znam, ali pa, padaš ti kad dole. Ajde naprijed, voz. Ajde. Čekaj malo. A, čekaj, oplop, platform. Aj. Stani, jo. To ne mogu ja stat, bura, zoveš ketchup. Dobar si. Mogu s ketchupom, ajde nazad malo. Ajde to mi. Aj. Može, jes bio blizu ili? Pa, nisam daleko, ja. A to čekaj bi... da zajedno vozimo. A to je možda i tako ukao. Aj, vozi sad. Aj. Aj. Dobro, evo ketchup. Ne, isi trebao si malo uspor. Ajde ba, ništa ti. Ajmo ponovo. Ajde. Ajde da probam ovu opet da te boostam. Ajde. Ajde, voz napri. Znači, prilijepi se uz mene sad. Ajde, sad ću ovako. Ajde sad, prilijepi se, bravo. Aj, voz, tak, to je to. Aj. Sad! Jaaa. E, ali vidi ovo, ne stižete, brate, se izgleda ti kad dobiješ boost izbrži od mene. Aj, opet, ali blizu smo bili sad smo dobro, čekaj, evo ovdje, evo stani ovdje odmah. Ajde, joj, aj vam. Ajde vamo, bol, ajde, pa sad. Dobro, ali treba ti brzine, ba im. Evo. A gdje ćeš? Nije moja krivica. Urazno. Čija je krivica, od što znesno? Vozača ovog unutra. Zasmita mi je, onaj, kako se zove, šišmiš? Šišmiš, ja te šišmiš nema, ajde vozi sad. Ajde. Pa gdje ćeš? Aj. Bura, ne idimo ono s ketchupom, ne vrijedi brat. Neću ovako dostrat. Pa kad ne znaš pomagaš? Pa ne znam, šta, ne znam. S ovim majmune jedan majmunski, nemoj me ništa malo boosta iskoristio šut. Aj sad ovamo. I nemoj mi puno odmicati da imam ketchup. Brate, ja ću probat. Ali kako, neću te ketchup... Samo, hoće, nestane ketchup kad čim mi odmakneš da je leko. Pa lako bolam, vidi čovjeka! Ajde, ja, ljudi ba, ovaj čovjek je lud. Aj. Pa neće da ispusti ketchup. Evo ga. Ajde. Ma nema šansi. Ma nema, lijepo. Ništa, idimo ovako, brat. Šanse, ajde moram, sad. Moraš mu udarci, brat. Kud ja moram, nisam to? Ajde, ba i bolje što nis. Nem nikad prešli. Ovako ćemo makar nek. Hajde sad mu udar, sad boost. Nisi, okrenu. Udario si ovamo. Naš. Aj ponovo. Tako ćemo, znači čim tako, ja na onaj boost mora mene, tako, brat. Boost, ja. Aj sad. Prič od sad. Ej. Danas, ajmo ponovo. Pa i ja gledam šta radiš. A ako on tam malo ćeš zakasniti, ajde. Ništa ti, šut, pust mene, ja ću te udar kad ja mislim ja treba. A bura, oba, sad, oj! Ne, govora, sad ću ne... Vidi kreteta, impe! ne bi, ajde. Bura, znaš koliko si odletio? Ma kako mi... Ma ne, ljudi, vidjeli ste svi. Znaš koliko si odletio? Aj, sad! Ne, rano! Pa, jel ti retardiran? Sad, ne rano! Ljudi, ma koga vam pravi budalom ovdje? Aj, evo, sad ćete... Pa braćo, man! Potrefi me! Pa burazimo... Impe, malo prije bi uspio 100% on restartom u zraku. Ti si odletio, druže, iznad oblaka! Ne molim te, potrefiš ovdje kad ćeš me udariti, ajde! Udar ja! Ali ne, imaš ga, tu je tu. Ne, buraz, ne voziš šavno, ti nešto krećeš, ajde! Vozim, ajde, pa moram imat pravac! E, ajde sad, mislim, sad imam pravac. Aj! Udario te, brate, ne može ide ovdje. Malo ranije mislim mi treba, malo ranije. A, i ti jediš govna, da ti ja kažem. Malo prije, idimo na 3-4 sat, ajde. Ajmo, potrepi me, šonadine, sleđa. Mor pedršno jedna. Jao! Ne možete stić, bolam, pa ti si brži. Jel moguće ovdje? Ali zato me trebaš udariti, znači... Hajde. Šutne prd materi. Ne, nemoj! Ajde malo boost. Ali vidiš, ti sad trebao ranije boostat se. Tutne, Serhi. Ajmo opet. I nemoj me udarati tako što ne. Dob, Impe, dobre. Eto me idem, ajde. Sad.
Ali Impebol, ne možeš ti meni govoriti, čekaj, jesi ti retardi, kako ćeš mi reći sad, ja dok pritne mej, ja ne mogu, ja dođu do tebe tak brzo. Ajde, izvima greš. Pa, ti stvrdio, dobra, jebila te ona. Ajde, sad, voz, sad dok ti kreni. Ajde, ne usporaj. Ma ne može, idealno je bilo sad. Aj ti na veliki ovaj jump dođi. Ne mogu na veliki, ništa mi ne znači. Nemam, ne mogu bez boosta, ajde sad, lazi u glavu. Sad! E, ali sad se poranio. Sad, prije nek što sam narekao sad ti... Jo, ne mogu jer ček da sprdat za... Ajde ba, ne seri materi. Ne ljudi, ovo ne, nić. Sad! Sad sam zakasnio, a opet bi rekao da sam poranio. Sad si me udario prije nek što sam boost upalio. Šta, ajmo. Sad! Kuraz, nemoj me udarati. Ej! Ljudko, nemoj mi išli na živce! I kad ne gaviš sad ja te udarim! Ne, udario si me prije nek što si boost iskoristio. Nema ovo nič. Sad! Pa ne mogu te tići sad, odšuo ti kilometar ispred mene. Ajmo pa novo. Jevo, te šerce. E, ovo je pomaganje, aj. Te krv mlade rode. Sad! Eto. Da sad, kad si rekao sad ja sam tebe udario. Nemoj govorit sad, ti kad kažeš sad ja... Evo neću ništa govorit, evo neću ništa govorit, aj. Nema numpad, evo ti numpad. Ajmo što tebe stići ti i to. E, a možeš li... Robinson Crusoe. Kad skočiš, malo ono shift i onda, znaš, da ako ispod mene ideš. Razumiješ šta hoće da kažem? Ono ih sad ljudno specijalac, ba ne mogu ja tebe patat po zrak, nisti... Ema ljebo. A vi kako ja lagano. Ajde i ti ovako. Gdje su ti bolan? Evo to mi iće. Bješ. A što ima iza strane? A de ne, to je nešto. Ništa, ajde da probamo na veliki. Ajde, voz. Nećeš do gigace, idom. Kretin, vidiš da može. Vi kako ja lako, vidi ovu, evo ja došao. Na dobro ti, ajde. Pa daj, ajde i ti vaku, joj, ali ne zna ništa ljudi. Ajde. Ajde, šta čekaš ti tu? Evo, pa čekam te da se spunuješ. Polako, bolan, moraš mu udariti. Ajde. Kurasa. Ne, moja greška, izvinjavam se za ovu, ja sam kriv. Ajde, kriv. Idemo sad. To nije fair. Aj. To nije Jeffer. Vjerujem, mislio sam da će uspjet, no. Da, može ovako, može ovako. Aj, restartuj. Kažem ti, Adamo. Aj ti vozi, vas ti će, Adamo. Bravo! Evo ga. Sam treku ja. Jesmire. A šta sam treku ja? Prošlo je preko 10 minuta dok si me... Ej, ne seri! Ne seri, Impe, odmah sam ti rekao. On navalio, ljudi. Ode ja sa desno. Ne, pazi, prešli smo. Prešli smo zahvaljujući meni. Ej, ja ti tebi. Ti smart i haub. Šta je to ti sad? Jesi to smart? Šta si dobio, ne vidim te, Impe. Pa, pješke. Pješke. A što bi ovo ljašti? Pa ne znam, u smoku si, bukvalno te ne vidim. Šta je ovo, što ne, šta trebam ovdje radim sad? Ja te moram zgazit, od vam. Lol ti trči, ma ja vrat. Aj. Ono... Aj to. Aha, kontam. Kontaš ti, kontaš. Pa ćeš me čut. Ostan tu ne... Ne moraš me udariti... Ne boj se, nima ništa se ne boj kad ja kao... Ostan tu ne skači. Ostan tu reko ne skači, uspio ti šta je? Prešao sam, aj dalje, aj mi ima još. Znam da ima, čekaj. Imamo još dva puta. Jedi. Šta ću bolan jest? Imaš na M. Ne može bolan, nije ti ovo. Hajde dole. Ma ne, ja sam poginuo. Ma gotovo. Pa gdje se srulaj malo. Nemoj me udarat jako, Šone. Nemoj jako, help me skidati. Ne, ovako dosta. Ja ti vidiš ti čovjek. Te polako me samo udari da me oko oboriš, aj. Evo. Aj, vidiš da će uspjeti, aj. A što ti mičiješ ljudno? Pa moram da ovako hodam, hajde. Ma ne mogu ba Impe, kada ucim da... Aj malo ja... Slupam smarta bro. Moram ja. Moram, ostan tu. Aj.
drž se. Uvace za oši i skače. Ajde, ajde. Eto vidiš, eto ovako treba. Al moram već izalet, ostan tu, ne boj se ništa. Ne, kontra sam ja poginuo, sam već. Kako si poginuo? Pa saš vidim. Ništa, idemo restartovac. Šta ba restart, ostan? Moram, brate, crven mi health, ajde. Pa šta ako je crven? Čuk, šta ako je crven, nisi umor. Ima još dva put. Ajde sad. Ajde, eto mi. Joj, ljudi moji, ovo... Ovi problema. Ćao. Ajde dole, bola. Pa ti ne znaš što rulat uopšte. Hajde sad. Kako ja odaberem svaki put da njemu pomaži. Aš dole. E, mislim da znam, aj pokušaj me evo ovdje udarit. E sad ovako, razumiješ? Samo da proletim ono. Aha, tu prije, ja, dobro si, dobro si. Sad ćeš ti proleti. Znaš, mir, ne gledaj, ej. Evo, krenuo sam se. Mislim da moraš stojet do zida im. Joj, pa ti ne valja pješe, jel? A tu usti, dobro je. Ja mislim da moraš opet. Mi probaš. Brote, nisam prvi teleport u ulici. Ajde. A, vidi ovo, kako mali. Te malo odmah nazad, trebaš odmah nazad. Ja li ti prdiš? Udar, čekaj. Udar me i odmah nazad, ajde. A, ne, moja greška. Mogu. Pa šta je onda bi? Ajde sad ću. Ajde. Pa ne vemo, vidiš gdje ste. Joj, nećemo nikad ovo prići, ovo je gore nego ono. Ona je Batmobil, ono je banja. Ma ono je banja, vjeruj meni, Boras. Joj, ovaj video, ljudi, ima, ovaj će video biti pišanje. Ovo će još ne reći, a što ne može, ovo nije jasno. Dobro, možda i neću da morat šta sam rekao. To. Aj, vidi ovo, vrat se čovjek. Ko se vrat, ja? Moj. A što je ovo Rocky, ma što ti ne... Ostan tu, molim te. Stane, pogledaj. Pa sad ti neće Bog pomoć. Bože ti, oprosti da se prekusti. Eto me, stišim. Aj. Ostan tu. Aj. Ne mrdaj previše. Drž se. Aj. Mislim da si me... Prošao si, buraz, ali mislim da si ripnu. Uzmam para, evo uzmam pare. Oj! A što se okriniš ovam, okrini se ovam. Evo hoću, vidi ovo, molim te. Pa što se okrini? Mi si rekao, idi odmah na rikvar. Stani, bol, stani! Ajde sad. Buraz, a što je ovako teško, kako prvi put uspjelo? Ne znam, brate, ti nešto si radio. Aj pokušaj me sad na rikvercu, brate, aj. Na rikvercu, ja kad sam se okrinuo, meni govori na rikvercu. Aj. Možda i može tako, čekaj da restartujem. Pa daj malo, probam. Stani malo da se udaljim. Malo, nemoj još. Aj sad. Malo ćemo još da se udaljimo. Aj sad, ne moraš puno zalet, nemoj puno zalet. Evo vidim ovako, ajde probam. Ajde, guraj tu. Tu. Tako moraš odmah se udaljiti. Ajma, marš ti me našao govorit ja da ovo ne uradi nikad ne. Šta ti govoriš? Sve vrijeme tu. Šta govoriš ti sve vrijeme? Ti mi kažeš idi odmah na rikvrc. Odmah na rikvrc, ajde i onda opet naprijed, ajde. Pa. Ajde, ja ne vjerujem šta čekaj. Odmah na rikvrc i naprijed, ajde sad. Evo bolan, ne pješ. Ono ja morim pa ti zid. Ajde pon. Ti si zid tu. Udar, ne možete vrat, smart je ovu. Sad nazad. To majstram još jedna. Još jedna. Imaš ti health-a za još jedna. A, nemam. Stani, nek se malo povrati health. Pa jel se vraća? Šnim se, malo ide. Pa mora ići. Ide malo. Stani, odo ja. Nemoj udarati, stani. Ne boj se ništa. Staj ću ti prezut ovdje. Ajde, dosta zalet. Dobro je bolo, nemoj, nisam ništa pitao. Ti ješ meni govor. Eno. Pa šta ti bi? A šta mi bi? Otkud ja znam šta mi bi, burad? Oj, bože. Jeblate, boranija. Sam da vidim da li je ovo istina. Samo ostan tu. Jeblate, hauba. De, ajde ba tu, ako ne može, hajde ovo. A ovo ako ne može, aha, nisam znao. Pip. Ovo je poginuć, čekaj. Ne, čekamo dok oživiš. Znači,
health 1 imam sam. Kako znaš, piše. Pa crveno dole skroz. Pa to je crveno, da, da ne, možda 2. Nemoj bolan. Neću, možda ti, joj čovjek, ali se boji smarta. Vid, nemoj se sam puno zalijetat, razumiješ? Evo, moramo odavde MG iz kakauna. A tako može, ali sačekaj sad malo. Evo, čekam. Jao, još malo, ljudi, još malo. Moji, valja čekat, braćo moje. Kako je kodla, šta ima, jeste dobro, lajkujte video. Kogod je došao do ovog dijela, hashtag output. Ne, hashtag farovi. Znači šta je bilo, hashtag guma, hashtag farovi. Saš umrit. I na kraju hashtag auto. Aj nazad, guraj. Ne, nema bro. Promaš meče. Ništa, ostan tu ba. Jel stani malo helta, stani malo. A ba daj bro, neću čekat 15 minuta ba. Hajde ba, pusti sve heltova. Ne može. Oj brate mili, ali ne radiš ono što sam ti rekao. Ne, stani na sredu i ne mrda. Ravno brate, ravno me udariš. Pa ti se bolom pomjeraš već. Stani help, nemam helta nikako. Vidi, aj, priđi mi i ravno sam. Tutu, ali ništa te pitao nisam. I onda odmah, dosta. Aj sad. I sad nazad. Al, odbi me opet, jesi vidio da me odbi? Zato što, aj nebitno. Šta zato, aj što? Ajde rec, vidi ovo. Aj rekverc. Pa de me, a de me obja, što, ajde. Zato što ne staneš ravno, staneš pod uglom. Olo, kretinu, sad sam ravno, sto, jesi ti reta... Uvidj me dalje, evo gledaj sad. Tu je ravno. Zabam! I sad se uspije ko ljep. Nemoj puno, nemoj previše. Evo. Vidj, jesam ja kriv za ovo? Al kako te malo prije nije odbijalo? Pa otkud ja znam? To bi trebalo bolom malo... Ide restartuj auto, ajde. Ma što ću ga restartati? Što te ovak ne mogu obrati? Vidi ovo, pa ovo nema niče. Ostan tu. Ajde, ostu, aj. Ma deba nemaš jer, ostan tu, sad si gotov. E, sad si gotov, jesi 100%. A burad, ne možeš mi ovo reći. Sad sam uspio. Vidi ovo, prošao si dole. Ništa im pe, idi ovim regularnim putem. A burad, ne može regularni. Idi ba u ovaj put, ovaj, ovdje sa strana. Aj, opet na kraju da po... Ovo, ono... Ajde, čekam te, javam. Deca sam, bar restartao sam i ja, eto, probao nešto onako iznosat. Aha. Ja ne mogu vjerovat, brate. A ljudi moji, da li je moguće, čovjek ne zna da mi udari. Ajde, ma ne ser tu, ljebat ne ser. Ajde, vidiš, ovdje sam napravio tragove. Vozi Miško bijelu limuzinu. Ostan tu. Vidiš, treba imat zalet, brate. Jer sad sam bio, kad sam te udario, vidiš. Aj sad, aj nazad. Ma ne mogu. Nazad, treba. A nemaš ti se pope, vidi ovo što uradi čovjek. Ostan tu, ne boj se ništa. Aj. Idemo još 2 pokušaja, ali sad uspivaš. Odmah nazad, znači. Nazad, Ma ne mogu, ništa. Aj ponovno. Aj još jedan pokušaj, to je to ljudi. Ne može, neće ja dozori pola sata, evo ovo već. Auuu, pa ni na pola trkima. Ma daj ba ti zbudala. Aj sad nazad, daj naprijed, daj. O nemaš, marš, id zaobilazi ovo, ništa je na internetu. Što me ubi? A daj buraz, jer sam retardiran, materi. Pa što ne reče, jesi ti lud? Ma daj bolam, vozi će god se možda začitati, od sad ću da čitim, ništa je na interese. Kaka helikopter? Idem ovamo desno. Ja sam pa dobranac. Ili ja helikopter? Ti si helikopter. Saš opet ti meni pomaga. Evi ja sam pobudalio koji ti. Kako ste ja pomoć, ja u ovom čudu? Pa nekako, vjerovatno. Ne znam, ja kontava moram odmah vam. Gdje svršut? Nemoj pokušavat ništa. Ništa ne pokušavam, šta ću pokušavat? Evo me, Bora, zubi me ovaj smoke. Aj, nestaće. Evo me, pusam što me, šta sad? Pa ne znam, gdje trebaš ić? Čekaj da probam sjesti ako te... Misliš da može? Vidi ovo, što se ovaj smuk ne skloni? Ajde dole, bolo. Evo. Aj, sjedaj. Ne može, a šta ako će... Može skoči sam. Mo, neću. Stani. Moraš me zakačit možda. Kako ću te zakačit? Ima li taj ono zakačit? Šta je to? Ima za auto. Ljudi, nisam James Bonda uskoči unutra. Jesi ti normal? Sad ću doći, čekaj.
Nema govor tamo. Pa šta si ti očekivao, materi? Idi bola na checkpoint. Moram ja ovako. Ja i šta onda? Pa ja mogu dole do njeg. Misliš da možeš? Ma ne možeš baš ono šta ti. Ma nema teoretske šanse. Ma mogu ba. Evo ma idem u toj visini. Jel? Joj, možda je ne mogu. Mora biti neki način za ovo. Ovo je neka, ovo, ovo. Nema šanse, ja držim sve brata, ali ode on dole. E, balan bolan. A ima lopta ovdje neka. Šta je balan bolan? Sad ćemo vidjeti da li mogu ovako. Pa da li ću uspjeti, nikom ne garantuje, ali dobro. Kako? Šuti. Šta su radio? Nisam ništa. Sad ću tek da urazim. Idemo ovamo porazit pa šta bude, bude. Gdje ti, gdje je tebi checkpoint, jel na platformi ovamo vrat? Jeste, ali žuti. Pa i meni je žuti, ja ja. Sad ću probat ovo preko mosta. Ne znam kako ti, ne mogu sjest, ne mogu skočit. Razumiješ? Ja ja. Znači to meni nije jasno. I meni nekako ne ide u glavu. Pa nisam Rocky James Bond ovdje. Da li se može ući početi? A gdje si ti sad? Evo me na put. Što još na put? Dobre, šut. Ma nemoj mi ništa pita. A što radiš na put? Ma je, buraz, va, idim na most zeleni. A na most zeleni? Pa sa mosta zelenog nekako. Au. Au, čeka, mora biti nešto. Preživi, ali uči. Ne, ne, loša zamisa. Čuj da probam sjesti. Ne mogu ja ništa tu kote. Ja moram doletam, garant. Misliš da ćeš moći doletiti tako? Ne, nisam sigurno, ne, mislim... Ima ajde. Neka lopta ovdje, ne znam jel šta znači. A šta će značiti? Moć! Imam ja jednu ideju kako bi mogao. Šuti! Gdje se ne vidim ja tebe? Ma ovo je easy. Ma gdje ovo je easy, ba može evo ovako. A ne vidim te. A evo me imam ko checkpointa. Jesi uspio? Ma ja šta sam ba, bješ ti izbudal. Ne može, ne može. Vidi ovo. A mogu sve da svakako se vrati skroz i uspio bi. Što skroz? No ja sam ubio samo opet propeller me ti. Marš od mene, da bi. Evo me checkpointa. E! Čekao je, alo! Opet je šaka, a? Ode ja livo. Ne, alo ja livo idi. Ode ja livo. Ne impe ba, nemoj si. Ajde, ajde. Ajde, idi, idi, idi. Neka, odu desno. Nemoj, idi lijevo, ja ću desno. Evo, odu desno. Uuu, ovdje sam mogao neki lagani pad napravim, iznenadno. Desno sam. Ma šta je briga? Da vidimo sad kuć šta kako. Ja te moram opet udarat s autom, ko lijep. Ne znam, ne znam. Evo me, brate, trčim, trče. Ma ja se penjem gore, laganini, opušteno. Jao, moraš i ti ovdje. Au. Srčim se. Sa auto. A, skočiš unutra, to je to. Ajde sad ovam. Ovo sad ćemo izgleda morat obojica skoči, čekaj da se popne. Ajde skoči. Ne još ti morat. To mi je, reci to mi kaži. Am dalje. A što kod mene, shift ne radi. Šta ti shift ne radi? Ja ono, hoću naprijed, ali niz da se nagnijem naprijed. A dobro, mala je visina pa znam te. Ne radi, ti nije tu shift. Pa radi. Vidi kako si uspio. Ja jes. Ne, ne, bukvalno si ono milimetar. Ajde sad. Dobro. Moram malo zaleta upast, evo da, ajde. Moraš možda malo voziti pa onda. Ajde. A tu? Ooo, gdje je odao druži? Pogledat ću ja. Nemoj mi, opet da se moram vraćat, ej! Koliko imaš health, odmah govor. Imam ba puno, ajde. Pa bježi! A ti su mešaj, ti još da te ja ubije. Aj, pomci. Aj. Pa idemo obojci. Vidi, vidi. Ajmo još malo. Odi gore, ovo može i sam, ajde, nemoj da se njenom čuga tolika. Ne možeš one. Materi. Ne može boga. Ajde, penci. Evo.
A skoč gore, bola na platformu. A, stan. Vidi, mrska njemu skoč. Ja ne vjerim, ne, ja ne vjerim. Hoćeš ti sve na gotovo. Da to ne, odnesem do Fimsa na auto. Ajde, ba, marš. Ja govne ta ljudima. Čekaj da ti poravnam, bolan, šta ti? Paš je. Ja bi tebe sad stvarno zgazio s kolima. Ajde. Ajde, molim te. Sam, šut. Ajde, šut. Kako piju, to ti, kako piju? Ovo. Ti kretina. Ajde, volan, ovo, šuti, ajde. Gledaj sad, je, ne molim te, sačkaj, gledaj sad ovo. Stani, ne možemo, vidimo, ajde. Šta tebde im pa znam. Ajde, vozi. Evo, ispod. Ovo je pogine. Ja rekao, pogine, bog te ne ubio, ovo pokaza. Malo mi pali da pogine. Pokaza se, ajde, penci. Stani, ne mogu poginić. Malo helta imam. Skažiš, te penci kad da, molim te da ponavljam ovo dosta. Aj. Gotovo. Dobre. Joj, pa ima još. Joj, pa mi smo, ali ima i posle ovog još. Ja ne vjerujem. Aj. Dobre. Kako leti? Oj, druže, ali moguće? Vidimo. Gaz, kakva dobra trka je, ludi. Varo je dobra trka. Aj. Čekaj, vada, priđemo bojicu. Penj se odmah, odmah spenj. E, moću, sačka. Aj. Aj, čekaj! Dobro je, nije ništa. Oj, crveno. Ne, visi, aj vidimo se. Stani. Koliko ima još posutov? Bože, dragi. Jel, još ima? Bože, dragi! Čekaj, ne mogu više da više ima. Dobro je. Sam moramo sad sve uzao sad checkpoint, vidim vas. Da, ajde ti, dobro. Oj, čovjek. Jesi vidio ovo, u stilu? Ajde. Ajde, vamo. Mislim da ne možeš kroz zid. A? Mislim, rekao da ne možeš kroz zid. Znam ja da ne mogu. Aj. Jo. Ljub, prepade me, rekao, pogid. Vidi ga. Evo, tu je posljednja, hajde, super. Znam, ne. Pa bio je ako checkpointa. Znamo. Bravo. Pence. Daleko si. Pence. Ko je to? Zamizla sam poginu. Ma ja s nebom vraćao, ne neće. Šta si ne? Ma nema, ma jo. Mada, dobra je trka. Trka je top. Ja sam nije moć. Al dobro, tek je pola. Bože, dragi. Po, nije ba, 15 je, Maja. Aj ba. Dobro, to je lagano sad. Sti smak. Pa to mi reci. Formulc, po što ješ ti jo? Aj. Juuu, što je? Ja može ti povodi reko će nestane ček. Ajde. Nemoj zalijetat, ajde. Aj. Dobro. A koja je logika ovo materi? Ti formula, ja te moram pomoć dogor. Ovo možeš ti sam. Stan da... Vidi ovo, po formule nema. Trebao si na rekvercim. Aj. Gaz. To što ti ispa. Ne, trebao sti na rikvec. Šta da, pa jel možemo ovdje ubojiti? Ma ne, ova trka nas prda, ajde vam ba vozi koče. Misliš? Ma bora, sprdaj se ljudi s nama. Pa jesmo i toliki kreten da idemo, ti formula. Biće nešto gore što ne, bit će nešto gore. Ali mogu ja uletit svakako na ovaj kao skokić. Pa et. Vozi! Pa ti treba meni pomoć, ne ja teb. Evo sad ću. Nemoj, da je ovo marš, prevrnuti te, pa paš. Čuješ ti me? Dobro, neću. Ajde. A pa mogu ja ovo preskočiti, ja mislim. Ajde, čekam te ovdje. Stani ba da se zaletim. Idemo. Možda... Ne govor. Jah, bože ti pomoć, kao da imate...
Topina, ajmo dalje. Ja rampa. Vidi ja ovamo, gdje sam ja ovamo? Šta si tu, bog te ne ubi. A, kao da ja tebi pomognem, a niti, ni ja tebi nisam morao pomoći. Opet ja ovu. Lijevo se odšao, jel? Jesi ti opet formula, ja. Jesi lijevo odšao? Ja. Jesam. Ma vozi. I ali sad spuštanje, ovo, baš velika rampa, brat. Au. Mislim da je spao. Jesam. Mislim da sam i ja. Idem ja sad 300 nizao. Nisam, dobro. Ej, ja moram ići 300 ovdje. Ovo je jače od mene, ne mogu ja ovu polako ići. Vi kako dobra rampa da se ja vučem sad desna sad, ne, ni to smisla. Jaaa. Joj, buraz prebrz. Ije. Morao sam sport, bravo. Kako dobar kamion. Šta je? Ajde, gaz. Jesi uspio? Ja. Mislim da spao. Ne, da. Uff, ali blizu sam bio. Blizu. Eto mi idem nikad. Aj. Ko sad. Aj. Samo gaz, sam piči, no problemos. Kakva trka je, ludilo. Ne, trka je, glava me zabolila. Nije ono boli glava, ne, glava me zabolila. 42 minute gotovo. Čajde, šta je to? Ništa nisam oko sat vremena. Još dobro si. Pošto je najveće 3 ček i 5. Ajde, Bolan. Ostalo. Čovjekova, Bolan. Ne mogu ja brže nešto hoću. Šta ti tu stojiš? Pa da ti pomogne. Pa skloni se s očiju, skloni se s očiju. Jesam ti pomogao ili nisam? Ma šta si mi pomogao, bojao mene na rampu, vidi me. Eto, vidiš ti. Ode ja sad desno. Lijevo je neki motor. Joj, glajdovanje. Jest. Šta si ti? Gledujem. Ajde. Evo idem. Ajde, Boraz, gledujem. Gledujemo. Što ne, ne mogu? Nema boost, vidi. Joj, opet ja te moram pomoći. Čekaj, ej! Kako ćeš mi pomoći? Fino ba, sjedimo. Stani. Evo, ajde, sad čekaj. Da sjedim. Daj malo naprijed, malo naprijed. Naprijed. Bravo. Dobro, ljudno. Nis. Ne, problema, ljudno. Šti da ja završim trku. Pa kako ću ja završiti, Polar? Pa popni se fino na auto i šuti. A kako da se popnem? Pa vidi ja šta ti pokušavaš, jesam ja retardir. Ne, brate, htio sam da udarim te u zraku dok čekaj da se malo zalepi. Ti mene da udariš u zraku. Impe. A? Čekaj da se zalepi. Ja da upiriš. Pa uđi, boli me briga, ali dobit ću jedno f konjino jedna. Pa zato te čekam ovamo, buras, ti hoćeš da pobjediš, evo pobjeti. A neću ja da pobjedim, nego... Pa šta radiš, gdje se očuva? Da se zaletim. Pa šta će se zalet? Čuš šta će mi zalet, pa ne značiš mi ti ništa, Šone. Vidiš? Al, brate, popniješ se na auto i idemo zajedno. Ne, slušaj, ajdi ti tam kod checkpointa, razumiješ? Ti kad vidiš da ću ja dobro izglajdovati, ti samo uđi u cilj, razumiješ? Ja moram izglajdovat ovu. A moraš ti gladovat. Ma java. Ja sam kontrol da ti ideš preko onog faza. Ma kakvi, ništa mi ti ne možeš pomoć. A brate, ajde. Eto, to je to. Bravo, dobar. Bravo. Ljudi. Razumiješ šta sam htio da ti kao? To je to što tiče ovog videa. Posjet Impetov kanal, posjetite naše druge kanale i tamo izlaze redovno videi i kogod je došao do ovog dijela videa, hashtag finish, skriveni kod i to je to. Aj, zdravo i pol. Aj, čao.